Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam krompir iz rerne, preliven jogurtom i jajima. Najpre moramo naravno da, evo, pripremila sam krompir, najpre sam ga očistila, oprala, nalila, tu je šerpa i kuvaću ga, ne da je potpuno skuvan, već onako, pola, na pola, koliko da može da se seče, a da je onako ni meka, ni previše tvrd. Evo, dodaću malo soli, poklopiću i ostaviti da se krompir kuva. A kada se skuva, onda nastavljamo dalje sa ratom. Ovo je zaista prelep, preukusan ručak. Brzo se priprema i ništa nije teško. I evo, nakon nekih 20 minuta sklonit ću krompir, znači nije u celosti skuvan, već onako polukuvan. Takav nam je i potreban. E, sada ću ovu vodu naravno izbaciti, sačekati malo krompir da se ohladi i onda nastavljamo dalje sa radom. Znači, 20 minuta se krompir kuvao, polukuvan, znači nije potpuno. Eto. I pre same pripreme krompira bit će nam potrebna manja glavica crnog luka, kog ću naravno da isečem ovako u kolutiće. Ja to zovem onako na prstenčiće. Ne treba veća glavica, evo ovako manja kao što sam i ja kupila. I sada krećemo sa pripremom jela. Eto, luk je spreman, sve je spremno i sada krećemo. Evo, pripremila sam vatrostalnu činiju i četkicu ću naravno puljiti po dnu i sa strane. Ne previše, onako malo, da ne bude to previše masno. Evo, znači dva puta, sasvim dovoljno. To vam je, ajde da kažem, jedna kašika supena. Obavezno i sa strane. Tako, i sada krećemo sa sečenjem krompira. Ovo ću skloniti malo ovako da biste vi videli i idemo sada. Evo. Pokazat ću vam da vidite. Znači, evo, zato i nisam do kraja skuvala krompir, da može lepo da se seče. A posle, naravno, kada uključim ovu rernu, bit će to tip top krompir. I tako sve do kraja, dok ima krompira. I evo, nakon naređenja prvog reda krompira, pripremila sam ovu malu činicu zelenu. Tu ću staviti 2-3 prstohvata bibera. Tako. I sve ukupno ima ovde 2 kašike ulja. Zatim ću dodati jednu kašičicu suvog začina i jednu kašičicu soli. Vi ako želite možete da dodate i ruzmarin. Ja bih, ali moja mama više voli kada je to sve bez ruzmarina. I sada jednostavno sjedinite ulje, suvi začin, ovu so koju sam ubacila i jednostavno sada ovako preko krompira, znači ovo je prvi red, prelijemo, evo približit ću da možete da vidite. Eto tako. Bebo, brzalica za prelevanje ovog ulja i suvog začina. Naravno, idemo sa crnim lukom. Evo, dodajem brzo.
Znači, par prstena ovih lukića sečeno u krug. I nastavljamo dalje sa ređenjem još jednog ovog reda krompira. Idemo. Znači, vrlo jednostavno, ništa nije teško. Evo da vidite kako to sada izgleda. Idemo sada. Evo, poštovani moji, kao što vidite, krompir je još malo i spreman za pečenje. Sklonit ću sada ovu staklenu činiju sa strane. Evo je demerica. Ubacit ću odmah 3 komada jaja. I dobro, dobro umutiti. U dobro umućena jaja dodat ću 2 kašike gustina. I naravno i to sve lepo sjediniti sa jajima da nema grudbica. Jaja sa gustinom dodat ću prstohvat soli. Eto, malo samo, evo pokazat ću vam da vidite. Tako. I odmah dodajem, ovo je čaša 200 ml zapremine, evo pokazat ću vam da vidite. Evo je. Znači, to je prva čaša. I još jedna, znači sve ukupno 250 ml jogurta. I naravno, sada sve to dobro, dobro promešati, sjediniti, pošto sam dodala malo i soli. I sada preko krompira, naravno i crnog luka, idemo sada sa ovim prelivom. Sa jogurtom, jajima i gustinom. Svud ovako da bukvalno svaki krompirić dobije i jogurta malo i naravno tu su jaja, da onako fino, lepo to, da je ručak, što bi se reklo, tip top. I evo, to je to. Rernu ću sad uključiti. Evo, tu ćete. Pošto je staklena ova vatrostana činija, pa ako je vruće, može da dođe do pucanja. Kod mene se nije desilo, ali za svaki slučaj volim to da kažem. I onda jednostavno ovu vatrostanu činiju malo ovako okrenete kružnim pokretima par puta. Jednostavno da siđe se ovo lepo. Znači, krompir se divno posolio. Verujte, nemojte previše, po jednu kašičicu. Pa malo ulja i svaki krompir dobije i malo smo dodali soli gde je jogurt. I rernu sam odmah uključila. Preko krompira obavezno ide ova folija. Evo, neću šuškati, posle ću malo fino onako samo da je, evo ovako, predstavijem. I krompir ću, pošto je on bukvalno polukuvan, ne treba njemu puno, prelili smo sve što treba. Peći ću na između 170 i 180 stepeni, nekih 20 do 25 minuta. Pa se vidimo na degustaciji, poštovani moji. Evo još jednom da vidite. Ovo je stvarno predivan ručak, bez mesa, bez ičega, a verujte, uz neku salaticu ili nešto sada što ste pripremili kada je zimnica u pitanju, milina. Stvarno, evo da vidite. Nema tu puno ni ulja, taman je onako kako treba. I evo, drage moje ženice, kao što vidite, krompir je na stolu, pekao se tačno 25 minuta. E, jedino sada što je preostalo, stavit ću od ozgo malo rendenog kačkavalja, verite ovdje ima samo 100 grama. I vratit ću ga pa nekih 5-6 minuta, ne treba njemu puno. A što se tiče folije, skinula sam je nakon nekih 20-15 minuta, tako, 20-ak. Sami prosto vidite kad treba da se skine, kad je krompir onako baš dobro, dobro, dobro ispečen. On je do duše bio i pola kuvan.
skuvan, te stoga sve je kako treba i evo, dodat ću i koju papriku ovako. Vi ako ne volite, možete da izostavite, slobodno. Verujte da sam kupila ovu papričicu samo zbog ovog ručka. I ništa, sada ide lagano ponovo na nekih 170 stepeni, fino, lepo, samo da se opusti ovaj kačkavaljčić i ručak je spreman. I evo, poštovani moji, kao što vidite, krompir priliven sa jogurtom i jajima je na stolu, mogu vam reći da prelepo, prelepo miriše. Fantastičan je. Znači, samo sam nekih 5 minuta sačekala da se kačkavalj otopi, a što se tiče paprike, nisam htjela da onako pregori, nego, evo, ovako sam je ostavila, pa malo soli odozgo i tako ćemo moja mamica i ja da ručamo. Ako želite, poštovani moji, vi napravite ovakav ručak, brzo se priprema, ništa nije ni teško, ni zahtevno, iskreno nije previše ni skupo, bez mesa je, te stoga zaista bih bilo srećna ako biste napravili. Ako želite, vi poštovani moji, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. I jedino što mi je preostalo, dragi moji pratioci, dragi moje duše, kraljice, lavice, dragi moje ženice i dragi moji prijatelji, ja ću sada, znači, levom držim kameru, a desnom trudim se maksimalno, ne bih da muči majče zbog kuka. Evo, ja ću da izvučem da vi vidite kako je to lepota. Evo ga. Sve odmah na licu mesta. I ovo je stvarno fantastičan ručak, verujte vašoj Leti. Evo, pokazat ću vam da vidite koliko je to sve se ras, znači, kuvanje krompir. Evo. I mogu vam reći, neverovatno je ukusno, neverovatno. Bitno mi je da vidite krompir, evo. Znači, mekan je. Te stoga je vi onako polukuvan, pa da se peče. Ali ovo je stvarno mnogo lepo. Baš, baš. Toliko, poštovani moji. Ako želite, napravite vi i ja ću biti zaista, radovat ću se. Pa ko se ne bi radovao? Toliko od mene, eto, vaše Lete, ukoliko već sutra sa nekim novim receptom, do tada Lete vam želi svako dobro, kako vama, tako i vašim porodicama, pre svega puno zdravlja, a sve ostalo, Bože moj, koliko imamo, bit ćemo zahvalni. Do nekog sljedećeg videa, Lete vas sve ljubi, pozdravlja i ćao!